Ćao društvo, dugo nisam snimala za YouTube i prvi video sa kojim se vraćam je šta nosim u toku jedne nedelje, video koje ja mnogo volim da snimam. Prvi outfit, ponedeljak, težak, tamuran, sparan, vlažnost vazduha napolju puta 1000. Ja nosim vrlo ležeran outfit jer još na sve plus i ženski problemi, tako da sam želela nešto udobno. Danas sam bila ceo dan u kancelariji. Outfit sa patikama. U pitanju su Adidas Samba Vegan, patike koje su kod mene poslednjih nekoliko mjeseci, koje obožavam i iz kojih ne izlazim. Druga stvar je ova Lindex suknja. Gore ima kao iznutra ovu gumu. Obožavam Lindex ove suknje. Jako lepo stoji, toliko je udobno. Bukvalno je ne osjetite na sebi. Miu miu. Naočare, naravno iz Yasona. Obožavam ih zato što su pre svega lagane i ne osjećam ih tokom celog dana dok ih nosim. Majica je Massimo Dutti, pun lep beli pamuk, onako kao fino kremast, ravno kroja, malo komotnijih rukava i malo komotnija. Mislim da ide idealno uz ovu suknju i uz ovaj outfit. I Longchamp tašna u ovoj sivoj boji. Ovo je L veličina zato što sam danas nosila i planer i svašta u njoj i kola ostavila u servisu i rekao treba će mi da ne nosim malo, treba će mi svašta, tako da ovo je moj prvi outfit za početak ove nedelje, a u ovoj nedelji očekuju me i neki eventi, tako da vidjet ćemo kako će ići i outfiti. Ćao, evo ga utorak, jedan ležerniji outfit kao što možete da vidite, sigurno nije outfit koji je za posao, ali može da posluži za drugi posao, za snimanje i obavljanje nekih stvari po gradu, čak i za neke sastanke koji su prilagođeni ovom drugom poslu. Ja nosim Zara outfit, Zara majica koja izgleda kao dečija majica i ove pantalone koje sam baš dugo pokušavala da nađem na sajtu i nije bilo jedno vrijeme na stanju. Papučice su od prošle godine, u pitanju je Massimo Dutti. Naočare zelene, Clubmaster, tonirana stakla, obožavam ih. Jako, jako volim da ih nosim. Zlatne minđuše H&M, ogrlica H&M. Tašna zelena Chloe, da svemu dodam malo boje, to jest da razbijem malo ovaj outfit koji možda ide savršeno i na nešto ravno. Ja sam odabrala da ide na ove papuče na štiklu, ali ovo je zaista pogodno da možda ide na šta god, može da posluži za neki event, za neki izlazak, za neki boravak u prirodi, naravno da se oboje nešto ravnije i meni se ovo baš dopada. Sreda. Taj dan, kad veći deo dana provedem kod kuće zbog snimanja, izlazim sada iz stana, završila sam sa snimanjem, planiram još da fotkam nešto napolje ukoliko kiša ne padne. Idem samo do jednih saradnika da se vidimo nešto na kratko, nosim H&M, ovaj lagani komplet kao pidžamica jedna lepa kupljena ovog proleća i ležer ili leger laneni top koji je u mom garderoberu već treću godinu za redom i obožavam da ga nosim na ove bretelice. Nakit je H&M-ov, ova ogrlica i Ray-Banice, naočarice. I nešto udobno, jako komotno, toliko je sparno i dalje, ja ne mogu više da kukam nad ovim vremenom. Stvarno me remeti onako baš, ali nema veze. Ajde malo da pokažem i oči. Spremna sam da pođem, htjela sam samo kratko da vam se snimim, nadam se da vam se dopada ovaj outfit za sredu. Zvaćemo ga sreda, vesela sreda ili usred srede. Sreda popodne i prilično se nešto natamurilo, ja spremna da krenem za Beograd ovog momenta. Obukla sam za jedan lep event koji je povodom godišnjice jednih mojih saradnika, godišnjice otvaranja njihovog objekta u Beogradu. Odabrala sam tom prilikom, za tu priliku Massimo Dutti laneno odelo koje imam od prošle godine. U pitanju su pantalone sa dubokim strukom i laneni sako koji je duži i što je odlično zato što su pantalone malo providne i onda to ne izgleda baš najbolje. Top je kao končani H&M od prošle godine, a dole nosim ASL ove dvobojne sandalice. Ja sam spremna da pođem, našminkala sam se, nosim
Mango minđuše i H&M ogrlicu. Šminka je od jutra, samo sam je malo popravila pošto sam ceo dan snimala. I evo sad je vreme da se pođe. Petak je, spremna sam za jedan event u Beogradu. Odnosno, ostalo je samo da ispeglam ovu haljinu i mogu da pođem. Event je povodom jednog brenda za kosu i u pitanju je kao zlatokosa i dress code je bajkovito roze. Ja sam to u posljednjem momentu shvatila kad sam gledala lokaciju i kako da tamo, onda sam videla da imamo dress code i odabrala sam ovu šalaja haljinu koju imam jedno 3 godine sigurno, koje je ovako na tufnice, malo puf, malo ide u A, skroz se raskopčava, gore se vezuje, mnogo mi je slatka i mislim da se baš idealno uklapa u ovu temu. Nosim kao u nekoj mint žalfije boji ovu tašnu, u pitanju je Benetton tašna i dole imam starkice u vrlo sličnoj boji. S obzirom da sam i juče bila u Beogradu, da smo toliko dugo putovale. Danas Tatjana i ja idemo vozom odavde i nadamo se da će sve proći ok, pošto ni aplikacija ni ništa ne radi. Moj outfit je ležeran, iako se to nalazi u nekoj finoj kući, vili na Dedinju, ja sam odabrala patike zato što će tamo sigurno biti u dvorištu, na travi i ne želim da mi se štikle zabadaju, tako da ovo je moj odabir za danas. Tako je, lepršava je, slatka je, nadam se samo da neće biti mnogo vetra da dune i da se ne vidi ono što ne treba. Tada, subota je veoma casual, našminkala sam se već i popodne, zato što radim ceo dan kod kuće, ceo dan sam nešto editovala tamo vamo. Kao što vidite, danas imam tako jedan preležaran outfit, u pitanju je laneni beli shorts stari Oysho, gore Lindexova jako fina pamučna košulja, nije oversize, ovo na meni je 38, mislim da je najmanje 36 veličina, tako da su to manje, malo manje veličine. Današnji dan je pošao drugačije od planiranog, trebalo je ceo dan da budem van kuće, međutim vreme nešto nije dozvolilo, tako da sam potpuno iskulirala i posvetila se da pozavršavam neke storije, reelseve za TikTok, za YouTube shorts i itd. itd. Tako da evo ga moj outfit, šta da vam kažem, koliko sam se nadala, dobro i izgledam danas, idem da snimam dalje. Nadam se da vam se ovo dopada, meni je ovo preudobno i obožavam ovog tipa outfit. Nedelja, tmuran, siv dan, ja idem na ručak u jednu lepu vinariju tu u blizini Novog Sada. Odabrala sam laneni Massimo Dutti komplet od prošle godine, Zarinu belu basic majicu bez rukava koja je malo otvorena, onako fino. Dole imam Nina Karlovaris mokasine od prošle godine, bermudice koje su onako malo komotnije i sako koji je onako fin. Mislim da boja ne može da se dočara, ali ovo je nekako između sive i krem boje. Mnogo volim ovo delo, ovaj sako sam nosila nebrojeno mnogo puta. I evo ga i dalje, obožavam ga. Minđuše nosim mango, malo sam razbila sve ovo. Još naočare tašna i spremna sam.